Dobro vam jutro, još jednom poštovani gledalci. Naravno, nastavljamo Dobro jutro Srbije. U nastavku gostovanje Duško Vukajlović, odgovorni urednik Objektivra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro svima koji nas gledaju. Šteta što si zakasnio, ovde je Čotrić bio dono iz Skupštine. Zlatnu tortu. Parče zlatne torte. Mi smo jeli to od jutra. Ako su gledalce kasnije probudili, oni su propustili jedinstvenu priliku da čekajte, probaju mi, onda zlatnu. Onda mi malo kasnimo i sa tekstom. Mi smo najavili da će tek da kupe tu tortu. Ma već su kupili tortu ovde. Pa znači pre nego što je tender završen. Da. Ma da, evo, mi smo probali tu zlatnu. To ja, je ta probna, pitanje je šta će im ta torta sa listićima zlata? Ne. Aleksandra, ovo je više za neke... To je samo dekoracija, nije sada da branim. Čekaj, ti si na venčanju imala ovu tortu? Imala sam, slično, doduše jeste bila. Čekaj, bilo je pola srebrna, pola zlatna. Te jeste, ali ja sam u nekim zimskim motivima imala. Možemo da pokažemo tu tortu? Ne, ajde, opet. Evo još jedno, molim vas. Nažalost, nima sitnih kolača, ali torta je tu. Evo, gledalci koji stanuju u blizini televizije mogu da dođu, mi imamo ovde jednu količinu zlatne torte, svaki će probati ovde koji dođe. Tako je. Poslužit ćemo svakoga. Mi smo demokratska televizija, nismo mi kovi poslanici u parlamentu. Samo pitanje je ko to ovde plaća. Uvijek mora neko da kupi tu tortu, poslanicima kupuju građani, ja ne znam. Ja ne znam, to je to je nešto ostalo Čotriću iz vremena kad su vladali Beogradom jedan fond. Pa je ostavio malo. Pa ostavio da mu ima da kupi tortu. Malo se nađe. Evo možda mu i dana pozajmila, ne znamo. Torta je kupljena, on je donosio tortu. Sad ne znamo da li je to ova originalna ili ovo malo manja torta. Ja stvarno ne znam, jedino ako ne planiraju neko venčanje u Skupštini, možda dođe, rodi se neka ljubav. Možda nekog privenčaju. Pa moguće da se... Mada sad, pošto danas se svi bavimo ovim zakonom o rodnoj ravnopravnosti, ovim sličnim zakonima, možda i dva poslanika se venčaju. Ne, ne, mogu dva poslanika se venčaju. E, to bi bio trijumf srpskog parlamenta. Ja mislim, ako bi se venčala dva poslanika i bio donet ovaj zakon o istopolnim brakovima, da bi nas automatski primili u Evropsku uniju. Evo, Bojan Bilbija ovde odmah možda se uključio ovu temu. Da, izvolite, dobro jutro, da. Dobro jutro. Bojan, evo čekamo taj ulazak u Evropu. Dobro jutro. Kao ozevo sunce. Šta ti misliš, evo, kao spoljnopolitički novinar, kad bi se dvojica poslanika u Srpskom parlamentu venčala i bila poslužena ova zlatna torta, da li bi mi preko reda bili primjeni u Evropsku uniju? Ne bi. Ne bi, ne bi ni to pomoglo? Ne. Ne bi pomoglo, ali ne bi zapravo ne bi nas uvelo. Ne bi ni štetilo, ne bi. Ne bi, ali štetilo ne bi svakako. Tako da vredi probati, ja ne znam, ali ima kandidata tih spremnih. Ima raznih tamo, svi ljudi raznih opredeljenja. Može Ivica Dačić da im bude matičar u tom slučaju. Čekaj, ja ne znam, da li bi Ivica mogao da ih venča? Šta misliš, da li je to po zakonu? Mislim da jedino što nije probao. Čekaj, jedino nije bio matičar. Sve je bio u Srbiji. I ministar, i policije, i... A Palma da bude kum i... E, pa dobro. Mogu bi Palma to da podrži, zašto ne? Ajde, Palma kažemo da kumuje. Podrži li Palma... Ali ne bi baš još toliko daleko, ali ovo može, ovo je evropski. Evo, bit će Palma danas gost, pa ćemo njega da pitamo da li bi privenčao neke poslanike u Srpskom parlamentu. Dobro, ali svakako da je to tema, naravno, nije to nevažna tema. Nije to nevažna tema, mi vidimo da u Evropi zapravo to novi trend, on su već duže vreme je trend, ali sada se već širi izvan granica Evropske unije, ima mnogo polemika, kod nas je mislim da to u ovom trenutku još nije moguće. Čekaj, to obavi za svake zemlje koja aplicira na članstvo. Pa evo, ja sam čitao u Hrvatskoj, veliki su sukobi, tamo su bili i demonstracije. Pa jeste, i u Poljskoj vidimo da čak smo i mi bili uključeni malo u taj incident. Dakle, nailazi to na otpore, ali pa imamo dve grupe zemalja, jedni koji prednjače u tim, kažemo, ljudskim pravima na taj način, a druge koje se tome opiru. I negde je i tu i ta podela na staru i novu Evropu, zemlje stare Evrope, čini mi se, su sklonije tome. Evo, dugo pratiš, mi sad i tačno i ne znamo šta je ta nova Evropa. Govori se da su oni pod američkim kišobranom, da ruše Evropa, to su ta višegradska grupa. Onda ih optužuju da rade i za Ruse, da su ostali na ruskoj strani. Vrlo je to sumnjivo i za Mađarsku, za Češku, za Slovačku, evo za Bugarsku, čas su u sukobima, čas... Pa oni moraju uvijek da budu tri puta lojalniji od ovih drugih da bi dokazali da nisu na toj pogrešnoj strani. Tako da oni su uvijek u toj teškoj situaciji. Ali to je termin koji je
Boris sam koje beš uveo, nije Dick Cheney, nego Donald Rumsfeld, mislim da je, ako se dobro sad sećam. Bivši sekretar za odbranu. Mislim da je on uveo taj pojam stare i nove Evrope. Jer to je bilo... U to vreme je postojao samo Pentagon. To niko nije zarezivo, ni State Department, ni... Oni su vodili spoljnu politiku, taj vojno-industrijski kompleks koji... Pa oko toga uvek... je nastao sukob, oko toga je nastao zapravo podela. Oni uvek i vladaju... Jer stara Evropa je bila protiv intervencije u Iraku, nova Evropa je nova, bili su za to i oni su njih uključili. Kao što su nekad slušali Ruse, tako slušali Amerikanci. No jeste. Pa jeste, pa to se i znalo i ja uvek u takvim situacijama i kažem, dakle, navodno im je smetala ta ruska, ne znam, čizma, a onda su prihvatili američku mamuzu vrlo rado. Tako da... Ali Bojene, čak se pojavile i ovde priče da i Srbija traži svoju sudbinu u Višegradskoj grupi. To su te zemlje bivšeg komunističkog lagera, da previše smo u predstavlju Evrope i ove zemlje sve od reda su nacionalističke i vode računa o svojim interesima. I ne nadaju se ni Briselu, ni tim obećanjima. Pa tu se sad dosta toga promenilo, znači od 2003. pa do sada. Dakle, te zemlje su stekle mnogo više samopouzdanja, postale su ekonomski snažnije, samostalnije, pogotovo Poljska, ali i Češka, Slovačka, ne zna se koja je zemlja stabilnija u tom ekonomskom smislu. I one sada mogu da vode neku vrstu odvojene politike u odnosu na recimo Berlin i Pariz. Oni čak na neki način sebe smatraju jednakima u tim odnosima, što je do pre 10 godina bilo nezamislivo da oni uopšte podignu glas. Tako da je tu, a vidimo sada i Orban, on je još samostalniji. On i u Europskom parlamentu sada formira novu grupaciju, potpuno tu suverenističku, zajedno sa italijanskim Mateo Salvinijem i još nekima, Renesansa Evrope, mislim da se zove ta grupa. Dakle, tu se svašta dešava sada na istoku kontinenta. Velika su previranja, Evropska unija ni izbliza nije tako više, neću kažem stabilna, ali nije više tako samouverena kao nekada. Pojavljuju se tu struje, frakcije. Mnogo se toga promenilo. Nije to ona Evropa... Iako je Biden najavio da će mnoge stvari prepustiti Evropi, čak i rešavanje kosovskog pitanja. Ali gde je to rešavanje kosovskog pitanja? Ali pitanje je kome u Evropi? Kada evo vidimo da je prepostoji jedinstvena Evropa. Ko rešava? Jer ti vidiš osim ovih non-papera za koje se optužuje i Putin i kad izađu u Nemačku oni kažu Rusiju platili. Znači od 2013. kada je napravljen Briselski sporazum koji nije ispoštovan i to zato što Evropa nije imala snage da ga sprovede na bilo koji način. Od tada jedini sporazum koji je neki napravljen, to je bio Trumpov sporazum u Vašingtonu. Jedino je on imao dovoljno te čvrstine, izgleda, ili mudrosti neke da se nešto postigne, neki korak napred. Ovo sve je tapkanje u mestu, a i taj Briselski sporazum je samo zaokružio ono što je već ranije postignuto, znači 2011. 10. 9. Dakle, on je na neki način prosto to stanje koje je nastalo posle jednostranog proglašenja nezavisnosti, on ga je prosto sve u jedan okvir u kome može da se funkcioniše, u kome može normalno da se živi. Dakle, to nije pravi sporazum, je prosto samo neke stvari doveo na svoje mesto da bismo mogli, mi pre svega kao centralna Srbija, da bismo mogli da se razvijamo, da napredujemo, da nas to stalno ne koči. Jedino to je bila funkcija Briselskog sporazuma i naravno za nas je on bio vrlo koristan. Mi smo dobili 10 godina političke stabilnosti, velike investicije, bio je signal da se ulaže u Srbiju, da je Srbija ozbiljna zemlja i praktično napredovala je za ovih 10 godina zahvaljujući uopšte tim razgovorima. Ali taj sporazum nije bio ništa revolucionarno. Ja samo kažem da je negde doveo do nekih logičnih celina ono što je već, pre svega, prethodna vlast bila praktično već gotovo realizovala. Ona već je oškrinula to. Je, ma da, pa i više od toga. Ti administrativni prelazi koji su, da kažem, najvako zvučnija i bučnija tema, to je sve urađeno, mislim, 2011. da je to praktično sve završeno. Pa su se i Srbi bunili tamo, pa sećamo onih barikada, bilo je tamo svega i svačega. To smo malo i već i zaboravili. Ali dalje od toga se nije otišlo. I evo sad tek vidimo nove ove ideje. E sad, da li će ti non-paperi ući na dnevni red raznih razgovora? Evo, predsjednik Vučić je najavio da će ovaj vikend i sledeća nedelja biti ključna. Da, bit će, kako rekao, i velike i važne konsultacije.
Dakle, pojavljuju se nove ideje, očigledno da postoji sada potreba, to je upravo ono što sam ja i rekao, nije bilo novih sporazuma, nije bilo novih ideja, sada se pojavljuju, čini mi se, sa svih strana se pojavljuju, ali ostaje mnogo tu sada otvorenih pitanja, da li, pre svega, pođemo opet u zajednice srpskih opština, ona se sada pretvara u neki autonomni okrug sever Kosova, da je to sada nova ideja, ali pitanje je šta se od nas za uzrat traži. Ako se traži priznanje Kosova, to čini mi se neće biti moguće. Juče se pojavila ideja da neće insistirati da Srbija prizna nezavisnost. Kosova kaže dovoljno je da prizna Grčka. Mi ne možda verujemo kakve su to kombinacije. Za one tu šta nama nude, autonomiju severa Kosova, da Grčka prizna Kosovo. Kao što je ono bilo, u Vašingtonu da prizna Izrael. Kao Izrael da prizna Kosovo. Nekako se ide korak po korak da sve ove zemlje koje nisu priznale Kosovo, priznaju Kosovo, a Srbija će za uzvrat dobiti šta, odnosno šta će Srbi dobiti za uzvrat. Oni će kaže nek Slovačka prizna ili... Imaju, ali sve to što je juče procurilo kao neki francuski plan, to je za Grčku i za sever Kosova i autonomiju SPC, opet nije ništa novo osim pominjanja same Grčke. Ali sve drugo je već bilo u igri u raznim što zvaničnim, što neznaničnim. Već godinama na Grčku da prizna nezavisnost Kosova, da pomogne Kosovu prilikom ulaska UNESCO, za Interpol da glasa. Grčka je stalno pod baražnom vatrom. Grčka je pre svega bila nekako most ili neko preko koga je Albanija iz tog komunističkog obruča u kom je bila zatvorena potpuno preko grčkih i intelektualaca i grčke crkve i grčkih političara je Albanija polako išla ka Evropi i ka Zapadu. E sad očigledno neko pokušava da i da li je bitna tu Grčka da bi se možda neka velika Albanija, odnosno to nezavisno Kosovo kako hoće. Samo koliko su Grci nacionalni bi ratovali da im uzme Albanija neki deo. Apsolutno. Ali da li će Grci priznati? Naravno. Kad nisu dosad podlegli pod svim pritiscima. Sjetimo se grčkog pilota koji nije hteo da leti ovamo i razno raznih za vreme bombardovanja. A dobro, Duško, ali ipak Grčka je učestvovala u tom napadu. Ne, Grčka jeste učestvovala, ali daleko. I taj onaj kapetan njihov, on je i posle i osuđen jer je odbio da... A to kažem. Govorimo o grčkom narodu, ne o grčkoj državi. Često zahvaljujemo Grčkoj i Makedoniji za pomoć u vreme sankcija, u vreme NATO bombe. Mislim, ipak su i Grčka i Makedonija bili korisnici naše nesreće. I prilično su napredovali u tom periodu. Ali Grci su zaista uvijek, rekao si pomoć, Grci su nam zaista uvijek pomagali i u vreme i tog bombardovanja i u vreme sankcija i u vreme... Ti zaista misliš da im nije to bilo dozvoljeno? Da je ta ventil... Ali ja mislim još drugo, da je sada njima dozvoljeno da budu prezaduženi ponovo i da... Evo, vidjeli smo kako je relaksirano. 300 milijardi duga. Kako je to rešeno? Ako su oni predali svoje ostrva, da kažem, neću kažem predali na upravljanje strancima, radi tog duga da bi se to nekako saniralo, nisam siguran da li bi svoje ostrva branili više ili manje od naše Kosova. Tako da, ali svejedno, njima hvala. Mi bar imamo neki glas, neki taj zračak razuma u Evropi, ali mnogo veće nade svakako treba polagati na Kipar. Mislim da je tu Kipar mnogo čvršći, da on nikad ne bi priznao. Ja bar tako mislim da oni prosto nemaju to ni u narednom milenijumu na agendi da bi priznao. Često napadaju Srbiju da se ne zna šta je Srbija, a Kipar je ušao u Europsku uniju iako iz dva dela. Zašto taj princip ne dozvoljavaju nama? Da sa Kosovom, na isti način. Da smo mi uvijek pitali, nama nisu nikad dali jasan odgovor. Samo su rekli pa to nije ista situacija, ne samo po čemu nije ista. Kao što su nam Španija, kao što su nam u vreme sukoba oko Katanova, rekli, kaže, mi bi bili na vašoj strani oko Kosova kad bi bili, da ste već članica Europske unije, a sad nećemo. Mnogo je to sve komplikovano. Mnogo, ja mislim da ni oni ne znaju šta bi i sa Kosovom, i sa Srbijom, i sa Balkanom uopšte. Dakle, nemaju oni, čini mi se, nikakvo rešenje. Da oni to žele, oni bi ceo ovaj region već odavno primili u Europsku uniju, mi bi svi već odavno tamo bili kao Bugarska i Rumunija, i ta stvar bi bila rešena. Negde pokazat će se, čini mi se, za 2-3 godine najkasnije da je Srbija uspešnija od nekih država ili čak od jednog većeg broja članica Evropske unije po raznim kriterijumima, a ne samo uspešnija, dakle, u ekonomiji i svemu tome, nego i da ima bolju tu jednu međunarodnu poziciju, diplomatsku situaciju, da može da razgovara i sa Istokom i sa Zapadom. I negde, ako to, samo ako ne bude neke veće nestabilnosti ovde na Balkanu, ja čak mislim da
u datoj situaciji će nam to biti sasvim dovoljan temelj za jedan ozbiljan razvoj, imajući vidu da njima proširenje uopšte nije na dnevnom redu. Ja s kim god sam pričao u zadnjih godinu, dve, ma ja nikad nisam čuo da neko ozbiljno razmišlja o proširenju u narednih 5 godina. Ja to nigde nisam čuo. Iako je Vučić uspeo da dobije datum 2025. kad je govorio vi nama obećanja, udom, rade, hoćemo neki, i on je dobio to, ali to je potpuno nerealno u ovoj situaciji kad se raspada Evropska unija. Ali ja znam da neke zemlje, kao što recimo Mađarska, oni bi nas sutra primili, oni bi nas juče primili. A neki bi isterali Mađarsku iz Evropske unije. A neki sad hoće da isteraju, pa naravno, zato što Mađarska razmišlja svojom glavom. I to je nešto što... Kao što su je isterali iz te narodnjačke... Pa zato oni prave sad novo i ne znam koliko im je to pametno. Sad će Orban, ne znam koliko će imati poslanika, ne mogu spekulišam, ali ja mislim ne manje od 50 ili 70. Neće to biti baš tako mala i beznačajna grupa. Možda i do 10% će imati poslanika. Možda će im se još neko priključiti. Dakle, ima veliko nezadovoljstvo. Bolje im je držati unutra Orbana nego da ga puste da on deluje samostalno, da mu daju na taj način veter u leđa. Ali kažem, ima zemalja koje bi nas sutra primile, koje bi nas odmah primile, koje žele Srbiju da sarađuju i tako dalje. Ima zemalja koje nas, ja mislim, ne bi nikad primile. I onda je to veliki sada jaz. Kako pomiriti to? Još te nisam siguran, a pominje se sve više ovaj princip paketa. Dakle, to je ono kad hoćeš da nekog nikad ne primiš, onda kažeš paket. I onda sad ti čekaju Makedoniju, čekaju Albaniju, čekaju Bosnu. To je 20 godina. Pa to je... Oni nisu ni kandidati, nisu počeli ni pregovore. Ko zna. Neko nema ni viznu liberalizaciju. Dakle, napušten je taj sistem regata. Evo, nama su prvo nudili da uđemo s Hrvatskom. To je bila ideja da bude to istorijsko pomirenje. Više niko ne upoređuje Srbiju i Hrvatsku. Sad nas samo upoređuju sa Albancima kao dva najjača naroda na Balkanu posle svega. To jeste realno da mi i Albanci jesmo dva najjača naroda, uz Hrvate kao treći narod. Evo, kad mi odemo u Prištinu, u Tiranu, kad sedemo, razgovaramo sa intelektualcima, političarima, oni odmah napadnu, mene kažu, ma šta, vi dalje ste opterećeni Hrvatima, kakvi Hrvati, to ne postoji. Kaže, morate vi Srbi, mi Albanci, mi da se dogovorimo, mi smo najžilaviji narodi na Balkanu. Kakvi Hrvati to je? Ali dogovor Srba i Albanaca odgovara samo Srbima i Albancima i nikom drugom. Malo pre Bojan rekao, pričao je što nas čeka, kao ako ne bude nekih novih konflikata na Balkanu. Svi ovi će pokušati da izazovu neke nove konflikte i zato im je odgovara ovakav status quo i možda bi neki primili Srbiju, ali Kosovo, mislim da niko ne želi trenutno u Evropskoj uniji, nikom ne pada na pamet. Tako da, a Srbija... Srbi i Albanci dogovori. To bi bio novi rat. Mi sećamo kad je Fatos Nano izjavio da je Kosovo unutrašnje pitanje Srbije na Kritu. Kaj Milošević rekao Balkan, balkanski narod, neće više da nas velike sile svađaju. I ta rečenica Balkan, balkanskim narodima je izazvala posle... To je pobunu OVK-a. Oni su mu organizovali ustanak za to. I Boris Tadić jednom uzviknuo Balkan, balkanski narodima i general Krga odmah otišao, kaže, dvojica su izgubila glavu, zato pazi. Onda je Vučić to sad rekao u jednim nacijama Balkan, balkanski, srećom rekao je na srpsko. Pa ga nisu razumeli, inače bi to bilo opasno. To je najopasnije. Mislim da njega dobro razumeju i da ga miniraju i sa istoka i sa zapada, kao što sarađuju sa istoka i zapada s njim, tako ga pokušavaju da ga izminiraju i da nikom ne odgovara ovakva jaka Srbija. I kolega malo preče da će za 2-3 godine biti, ja tvrdim da je sad jača od nekih članica Evropske unije u različitim aspektima. Naravno, ne od ovih velikih zemalja, ali od nekih lokalnih dana, ne vidi. Ali u principu šta će biti, nikom ne odgovara da Srbija bude jaka. U mnogim pokazateljima smo ispred Hrvatske. Veće su investicije iz inostranstva u Srbiju, nego i u čitav region, i članice Evropske unije. Mi u Hrvatskoj nemamo toliko nemačkih investicija kao u Srbiji. Da pomenem onu ideju kada je Vučić predložio Milanoviću još 2015. se gradi ona pruga brza do Zagreba i da se tako povezujemo. Kada je on to odbio, ja mislim da je mislio da je to neka šala, da mi nikad nećemo nikakvu prugu izgraditi, on valjda je mislio da je to ona neka Srbija.
i koliko, sigurno sam, koliko sad se kaje i žali zbog te odluke, jer mi smo samo pustili do Budimpešte, sa Orbanom smo se povezali. Praktično, onaj put, Bratstvo jedinstvo koje mi pamtim. Pa evo, sam Bratstvo jedinstvo vodi preko Budimpešte i Višegrada. Jeste, jer više, to je više sad slepo crevo. Kad putujemo u Zagreb prema Ljubljani, to je prazan put i u jednom i u drugom smenu. Niko ne putuje. I sad gledaj situaciju. Kogod želi iz ovog regiona sada da ide u Evropu, ići će preko Srbije. Jer će tu biti sve, to će biti glavna ta ekonomska kičma, transportno-ekonomska kičma Evrope, pogotovo ovog dela istočne, praktično cele Evrope. I to je to. I sad, kako oni u Zagrebu, šta sad razmišljaju o tome, da li im to je bio dobar i loš potez, ali nema veze, život ide dalje. I zato oni treba, i ne samo Zagreb, nego i ovi drugi, treba malo više da razmišljaju o tim ponudama Srbijom. I opet imamo dobre ponude. Sad i ovaj autoput za Sarajevo, vidi mini Schengen. Dakle, to su razne dobre, pozitivne inicijative koje nas sve vuku napred. Ali ja mislim da ako oni to neće, da mi još ne treba njih da čekamo, treba da sarađujemo s ovima koji hoće. Evo, ovi hoće, malo koji su severniji od nas, i ovi koji su, mislim, i ovi koji su istočniji od nas. Ti delovi ovog našeg regiona su spremni za integracije, tu vrstu integracije ekonomske i svake druge, dakle sa njima treba sarađujemo. Ovi koji neće, ok, oni će posle sve ići preko Srbije. Kupovaće vakcine od Srbije, evo, za pola godine, godinu, neće kupovati iz Amerike vakcine, ili iz Kine, ili, ne, kupovaće iz Srbije. Kupovaće iz Srbije i to je realnost. I mnogo toga će još kupovati. Tako da, ali ta politika ima svoju cenu. Ja svoje vreme upravo samo na to skrećem pažnju. Ta politika je skopčana sa velikim pritiscima, sa velikim kampanjama dezinformacija, sa ogromnim sredstvima koje se ulažu u jednu... Jer nikome, i ovo što je Duško rekao, apsolutno je tačno, dakle, nikome ne odgovara takva jedna Srbija koja tu nešto, sad ona bi samostalno da radi, ali mi nemamo drugog izlaza, niko to ne može da razume. Onog trenutka kad stanemo, kad prestanemo, plivamo, mi ćemo potonuti, mi nemamo drugog izlaza, osim da što snažnije plivamo i naravno se borimo sa svim tim strujama, plimama i osekama, ali to je to. I uvek smo, nažalost, bili u toj situaciji da moramo se oslonimo na sebe, da moramo sami da budemo čvrsti. To nam je taj usud, između ostalog, i zato što živimo na ovakvom mestu. Uz veliko poštovanje, većina Srba čita tabloide, gleda ove emisije, ne da ih zaboli glava, nego da odmori mozak. Tako i Objektiv, jedan od listova za odmaranje mozga. Sad, ne znamo da li je veća opasnost za Srbiju Velja Nevolja, profesor Vuletić ili ovi lažni estetski hiruzi. Ovdje ste vi napravili spisak lažnih estetskih hiruza koji kasape po Srbiji više nego bilo kakav neprijatelj Srbije. Evo, pogledajte. I muškarci se sređu. Čekaj, aj pokaži i ovo kako će izgledati srpski Evropljan. Da, može. Evo. E sad, imate spisak tih lažnih masera? Da, ovo je sad druga tema koja ima veze sa zakonom rodne ravnopravnosti koju ste pokazali. Zašto muškarci ne smiju se šminkati? Ma jeste, mene šminkaju... Svako jutro ovdje stavljaju. U nastavku programa imat ćemo i teme oko estetskih hiruga. Ali tema za estetskih hiruga zaista jeste jedna od tema koja je uznemirila Srbiju, pogotovo posle kapšanja ovog lažnog hirurga. Čekaj, Maser na sred Terazija, 5 godina, utrkuju se zvezde koje će ga više hvaliti, a ima 26 godina, a 5 godina radi. Znači, on je počeo, on je završio medicinu u 18. godini. Da, o tome ćemo pričati u nastavnom programu. Ali mi danas imamo, evo samo kratko, još 9, znači, salona u Srbiji, drugih, koji su radili isto što je radio taj Sava Knežević iz Batajnice. I tu nam sagovornik je relevantan, doktorka estetske hirurgije. Ne, doktor Vesna Rakić, koja je specijalista estetske hirurgije i koja priča posle s kakvim se ona problemima suočava, kad kod nje dolaze razno razni pacijenti koji su koristili usluge ovih lažnih hirurga, vidjeli neke njihove reklame na društvenim mrežama, otišli, mislili da se srede i sada ne pokazujem ove fotografije, kakvi ljudi posle dođu kod pravih legara da pokušaju da malo to poprave, da ih srede ako mogu. Ali, nažalost, nekako je kod nas to postao trend da svaka sad... Moramo da reklame da idemo. Ne, već kad se operiš, ona hoće da vidi se da je operisan. Da je platila. Idemo na reklame na kratku pauzu.